Pa jedna jako bizarna priča, šalje mi jedan čovjek poruku mafija. Ja ne znam je li ima tu nekakvih mafijaških obračuna ili to podmetnuto što se tu događa, ali u najmanju ruku nešto jako čudno, jako bizarno. Pazite, župan HDZ Ovanušić kaže HDZ nema ništa s ovim. Dakle, ono, znate, ko se brani, jako čudna priča koja zaudara, ne samo sad na ovaj dim i kancerogene tvari zbog svega tamo što se dogodilo, nego inače politički i na sve druge načine. Tako da ja nisam s terena, naši lokalni mostovci će imati o tome konferenciju za medije, ali jedna jako, jako čudna priča.